Novi video. I da, ljudi, ovaj video je, bar meni, jako čudno, zato što mi sebe ne vidimo u kameri. Da, ovog puta smo morali da okrenemo ekran, znači da se uopšte ne vidimo, da sve bude zatvoreno, da gledamo samo u objektiv, a uglavnom, ne znam da smo vam to već pričali, uvek gledamo u sebe. U sebe. To jest u ekran gdje se vidimo. Također hoću prije nego što krenemo da vam kažem da ako vam se ovaj video svidi da ga obavezno lajkujete i naravno da se prijavite na naš kanal, to nam puno znači, kliknite subscribe. Tako je, a nismo rekli što danas radimo. Danas radimo What's in the Box i ovoga puta smo ovako ovu lijepu kutiju isekli napred i isekli smo rupe da povučemo ruke i jedno drugo ćemo staviti ovdje možda čudne, možda ne stvari. To jest, poenta jeste da mi samo čuvam dodira, pogodimo šta je. A verujte mi da kada ne znate šta pipate, a trebate da pipate, mnogo vas je strah i onda da budete jako čudno. Nisam nešto čudno stavila. A? Mi nisam ništa čudno stavila. Ja te vijesam. Krenimo. Ko će prvi? Zimi, zami, zum! Samo ovako sam stavila i ovako sam. Peši. Ovako, prvo, ajde, žmurim dok ne stavim. Da mogu, boš. Da ti se plašim, ne. Šta je to? Šta je to? Ne znam. To je tako čudno i nekako. Šta je to? Šta je to? Ne znam. Nađeš! Nađeš šta je bilo ovo? Aaaa! Šta je ovo? Kaka krema? Ne. Jao, krema 100%. Ne. Šta je ovo? Možda vidiš boj na to. Aaaa. Jesi ti kažem boj? Aj. Bravo. Šta je to? Aaaa, jes vidi. Krem. Nisi pogodila čovom dodira, tako da nula pojena za tebe. Nađa, ja sam tebi spremila nešto interesantno. Šta, jesi videla? Ne. A ne smiješ, ja zašto? Ne, Anđela, nisi vajda pauka nikako. Samo pola. Zašto si išla do WC-a? Ja majke mi ne znam. Samo malo. Ovo me nervira. Ovo me jako nervira moja biti. To je puno mesto. Nemojte. Ajde, nemojte. Vadi, ja. Aj sad. Nazad i polako. Nazad, još malo. Pun. Top! Šta? Aj sad. Ajd, Nađela. Šta kažeš? Šta je to? Ne znam, čekaj, nogu me strah.
Au. Šta je to? Ajde, ime noge. Znači, od nema, jer ima noge. Šta je? Nema. Si pomera? Da. Kako je kako slobodno, nije živ. A? Neki tijesto. Iza, iza, pogledaj, imaš još nešto, ima još onda. A, ona je lešnik. Koji još? Lešnik? Ne, sad si imena. Pa lešnik. Žir. Pa sa ovo možete da veveri. Pa to je žir. Aj, ne. Šta je ovo? Pa to badi. Pa badi iza tebe. Što je to? A što da pazim? Da treba da pazim. Ovo je neki zec. Kako mi zec, Anđela? Joo, ovo je neka igrača. Pa ne bi treba paziti za igrača. Što je to kako da? Što tu mali miš? Gledam što je nađa. To je što sam ja tražila. Ja sam toliko htjela da plačem, zato što mi ovoga nije bilo, to sam ovih ključeva. I tako sam htjela da plačem, jer sam mislila da sam izgubila. I... Pa da mi je slovo! Ajde. Bićemo jaki i snažni. I idemo. Bez bok, samo zato što je unutra. Ajde. Što je ovo? Ovo je neka čaša. Da. Što si je stavila? Ajde, nađe, ajde, vidi polako. Ja, šta je to? Šta je to ljigavo, fuj? Šta je to ljigavo? Gde je ovo? Znači nije straš. Čekaj, moj ti pokažu. Znoj šta, šta je? Da, pusti. Znači, kao... Kao kako ide ono pesma? Na tom iz onih serije. Kako ide? Idem malo. Jao, nešto je kao... Poljupcima znam, naš mi dan je usta. Poljupcima, brelim. Znate, znate ovo iz otvorenih rata. Radila sam to isto vas na Instagram, ja mislim. Znam osim ti spregla. Gdje sad ti? Čuvaj se sada. Žmuri. I ovo je u nečemu. Tako da stvarno možeš da pališ. Ovo. Šta? Aaaa! Ja, šta je to? Šta je ovo? Šta je to? Šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Kako je to? Šta je to? Neki oklop. Ne znam šta tako glede. Šta? Šta je? Ne mogu da veram, šta je? Šta je to? Šta je to? Ma kako mi ti znaš šta si mi dala? Ne znam, da samo nisam znala da je tako. A šta se desilo? Ne znam. A šta je to? Ne znam, nije šta je. Što ti kažem šta je? Neki ljigavac. Nego? Znači šta je to? Aaaa! Nekoga mi plaši. Bacila si ga na stočić. Jao, kako je neko, kako da mi poklao. Ne, šta je ovo? Što ti kažem, neće mi poveraš. Šta? Jaje. Kako je ovo? Ne znaš šta mu je to, daj to da vidimo. Ti ljigavac jaje? Ne. Aaaa! Vidi. Žego, ne, nije žego, kako se zove? Skorilo se.
Kako je to? Ljudi, imamo neki problem sa jajima u videu. Šta? Šta je desilo, Edo? Kako si ti to jaje uzela? Pa juče. Juče si ga šta stavila u to? Da. Ono se valjda steglo jadno. Ajde, skloni to. A gledaj sad ovo malo veliko. Čmur, mnogo jako. I sad. Tipu. Ajde. A? Šta mi? Znači, sad imam mirisa. Oh, kako je zvonjega šta ja ne volim dinju uopšte. Badi, pošćeš nam medveda. Joj, pomislila sam da je pauka zemlje. Jo. Ja sam tada vrisne. Ti meni. Dinja. Moja poslednja stvar. Ne, badi! Dolazi. Ovo sam pošla da dinju. Eda, njuška. Ne, badi, nema da njuškaš njušku. Aj, dalje. Primori. Ovo stvarno moraš da planiš. Let's go! Ej, ode desno, čekaj. Ode? Mislim, tamo je nešto. Može. Šta je? Šta je? Šta je sad ovo? Majko. Jo, ovo je novo. Kako je? Kako je? Ovo je pečet, ovo je. Ne, med. Ja, radi. Ajde, daj mi, idem se. Čekaj. Mi ne radi. Kako ne radi, pogledaj kako mi je stalo. Gdje je? Daž bre, žmur, sad ja. Nemoj da mi skrču se razgledaj. Ne, imam dve stvari. E sad, ja ne znam koju da je da. Ovu. Ili ovu. Ali ajde, obećeš. Ajde, i četiri sad. Čekaj, imaš dve stvari. Od jedna. Nešto je u jednoj čini. A nešto drugo je... Ajde, žmoj, trenutak. Ajde sad. Ajde. Učini je. Učini je, unutra, unutra, nazad. Čekaj, da vidim što ima. Badi, ne! Ovo je nešto, možda pavlaka. A ne, ne pavlaka, ne. Šta? Šta ti mačeš hlebu? Pa šta je? Ja, ovo je čajac. Šta? Ja, ovo je ono za sunčanje, majko. To je mast za sunčanje. Ne, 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 ne. Dobro. Okej. Mislim da bi to bilo to. Ovo je bilo mnogo interesantno. Više da koliko sam ti jeste da bi bilo ukusno. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Vi ga obavezno lajkujte. Komentarišite. A trebajte da uradimo drugi detalj. Evo dajte ideje. I mislim da ćemo raditi ekstrim jednom. Da. Ovo ne bi bilo ekstrim. Tako da. Nadamo se da vam se svidio i da vam se sad svidio. I vidimo se. Ćao. Ćao.